Poštovani gosti, imam tu čast da vas kao domaćin u ime građana Raške i u svoje lično ime pozdravim i poželim dobrodošlicu u Rašku i na Kopaonik. Moram da naglasim dobru saradnju između Ministarstva odbrane, Vojske Srbije i lokalne samouprave, bez koje ovo ne bi bilo moguće. I zahvalim se svima na tome što su Rašku učinili važnom danas. Drago mi je kada vidim ovako pun Kopaonik, naročito leti, i kada se na našoj najlepšoj planini održavaju ovako važni i veliki događaj. Nadam se da ste uživali u boravku tokom kampa i da će Raška i Kopaonik postati redovne destinacije vaših putovanja kako leti, tako i zimi. Takmičarima želim puno sreće i uspeha i da Kopaonik pamte po dobru i da Srbiju pamte po dobru. Hvala vam.